ljudi, gde ćemo za novu godinu? Kad smo već kod toga, uzmi laptop i pogledaj što ima po oglasima. Ma daj, a što uvek ja to moram da radim? Ma ti se uvek dobro snalaziš sa tim stvarima. Ajde, uzmi laptop i pogledaj što ima tamo. Hej, ovo zvuči primamljivo. Daj da vidim šta si to našla. Pa ovo nije toliko loše. Šta je to? Pa ti hoćeš da mi slavimo novu godinu u zamku grofa Drakule? Pa nije to toliko loše. Ma, odlično je, a koja je cena? Bre, pa ovo je super. Ja se slažem da idemo tamo. Da li ste i vi za? Da. Odlično, idemo. Samo da to nije negde tamo Bogu iza nogu. Ma daj, nemoj samo ti uvek da se buniš. Idemo. Sneg je u velikim pahuljama padao na vetrobransko staklo, razmazujući se pod brisačima, koji su jedva držali korak s nevremenom. Put je bio zavijen u maglu, a planinski pejzaž oko nas izgledao je kao beskrajna bela praznina. Petar, koji je vozio, neprekidno je pričao šale, kao da pokušava da razbije napetost koja se uvukla u nas od trenutka kada smo krenuli ka zamku. Priznajte, rekao je, prebacujući brzinu. Ovo zvuči kao početak najjeftinijeg horor filma. 6 prijatelja, napušteni zamak, sneg koji ne prestaje da pada. Ne, ovo je početak najbolje novogodišnje zabave ikad. Ana ga je prekinula, podižući limenku piva, kao da drži trofej. Njena energija je bila zarazna, ali nešto u meni nije se moglo upustiti. Bio sam stegnut između Ivane i Jovane, okružen torbama, flašama vina i kutijama sa hranom. Marko s druge strane sedeo je napred i pevao nasumične pesme na sav glas, lupkajući prstima po instrument tabli. Njegova pesma o novoj godini i novim počecima ubrzo se utopila u huk vetra. Kad stižemo? Jovana je upitala, proveravajući telefon, ali signala nije bilo. Samo još nekoliko kilometara, odgovorio je Petar. Rekli su da će zamak biti odmah posle ovog skretanja. Kad smo konačno stigli, svi smo začutali. Zamak je stajao kao senka u magli, visok i taman. Kameni zidovi izgledali su mokri pod mesečinom, a prozori su bili ogromni. Brate, nikad nisam video tolike prozore. Masivna vrata bila su okovana gvožđem, a drvo na njima bilo je toliko staro da je izgledalo kao da će popustiti pod jakim udarcem vetra. Ovako nešto nisam očekivala, rekla je Ivana, pokušavajući da zvuči veselo, dok je njen glas odjekivao kroz šumu. Unutrašnjost zamka nije bila ništa manje jeziva. Čim smo otvorili vrata, osjetili smo talas hladnog vazduha. Pod nogama su škriputale stare daske, a miris vlage i prašine bio je toliko intenzivan da smo svi automatski povukli rukave preko nosa. Prava novogodišnja atmosfera, našalio se Marko, ali njegov glas se izgubio u tišini prostorije. Velika sala sa visokim plafonom bila je osvetljena tek malim lusterom, čije su sveće treperile poput senki. Kamin je dominirao jednim zidom, a iznad njega visjela je zloslutna slika čoveka u starinskoj uniformi. Njegov pogled kao da je pratio svakog od nas. Ana je prvo odlučila da razbije napetost. Hajde ljudi, upalite vatru, ovo mesto može da bude savršeno. Dok smo raspakivali stvari i postavljali sto, osjećaj nelagodnosti nije me napuštao. Bilo je trenutaka kada sam pomislio da senke u uglovima sobe deluju previše živo, kao da se lagano pomeraju sa treptanjem plamena. Petar je odjednom pustio muziku sa svog zvučnika,
Atmosfera je počela da se menja. Smeh je prekinuo tišinu, a toplota vatre osvetlila prostoriju. Ubrzo smo se svi opustili, uživajući u hrani i piću i beskrajnim šalama o duhovima koji će nas pojesti u ponoć. Da. Ali negde oko 11 sati, dok smo se spremali za još jednu rundu pića, čuo sam prvi zvuk. Lupanje. Tih, gotovo neprimetan, ali sigurno nije bio deo muzike. Pogledao sam prema vratima, ali niko drugi nije reagovao. Daj čoveče, ne budi toliko paranoičan, rekao sam sebi, pokušavajući da se vratim razgovoru. Međutim, taj osjećaj, nejasan, bio je tu, kao da nas neko posmatra, ili kao da nas neko čeka. Nikada nisam voleo noć, pomislio sam tada, ali ovo je bila noć koja je mirisala na nevolju. Mrak je pao potpuno, a s njim je zamak postao nešto drugo. Zidovi su delovali kao da dišu, senke kao da se pomeraju sopstvenom voljom. Vetar napolju povremeno je zavijao, praveći zvuke koji su nas terali da zastanemo i oslušnemo. Prvo smo se smejali, ali ubrzo je smeh počeo da bledi, ostavljajući iza sebe samo tihu nelagodnost. Bilo je blizu ponoći, kada je Petar predložio da istražimo zamak. Hajde ljudi, ovo mesto mora imati neke tajne, rekao je, podižući sveću u zrak. Ko zna šta sve možemo da pronađemo ovde? Svi su ga potražali, osim mene. Imao sam osjećaj da je najbolje ostati u osvetljenoj prostoriji, blizu vatre. Ipak, nisam želeo da ispadnem kukavica, pa sam krenuo sa njima. Koji sam ja idiot. Hodnici zamka bili su tihi, osim škriputanja naših koraka. Zidovi su bili obloženi starim tapetama, koje su se delimično ljuštile, otkrivajući kamene ploče. Sveće su bacale dugačke senke, a svaki šum, bilo da je to bio zvuk naših koraka ili neko daleko zavijanje vetra, činio je atmosferu još jezivijom. Na kraju jednog od hodnika naišli smo na vrata. Bila su teška, od starog drveta, sa metalnom bravom koja se činila zarađalom. Petar je gurnuo vrata ramenom i uz škripu koja je odjeknula poput jauka, otvorila su se. Miris vlage i truleži odmah nas je zapuhnuo. Pred nama su se spuštale uske, spiralne stepenice, koje su vodile u podrum. Sigurno ima nekih starih vina dole, rekao je Marko, pokušavajući da zvuči entuzijastično, ali niko se nije smejao na njegovu šalu. Podrum je bio ogroman, s niskim kamenim svodom i drvenim stubovima koji su izgledali kao da jedva drže težinu iznad. Police pune prašnjavih boca, sanduci sa starim, pohabanim etiketama. Nalazili su se svuda unaokolo. Međutim, najviše pažnje privukla je kutija na stolu u centru prostorije. Bingo, Petar je rekao, otvarajući kutiju. Unutra je bio špil karata, ali neobičan. Svaka karta je bila crna, sa zlatnim ivicama, a ilustracije na njima bile su sablasno detaljne. Prva karta je prikazivala stvorenje sa izuženim udovima i glavom nalik lobanje. Druga je imala figuru sa očima koje su sijele krvavo crvenom bojom. Svaka karta je nosila neku vrstu jezive fascinacije, kao da nas posmatraju. Ovo je bolesno, rekla je Ivana, prekrivajući usta rukom. Ko igra? Upitao je Petar, podižući špil kao trofej. Njegov osmeh je bio širok, a u očima mu je sevala znatiželja. Nemoj biti glup, rekla je Jovana. to je samo običan špil karata. Baš zato što je običan, hajde da se zabavimo. Pravila su jednostavna.
rekao je već delići karte. Svako uzima jednu kartu i vidi šta je izvukao. Pobedi onaj ko ima najstrašniju. Uprkos mom instinktu da kažem ne, iz nekog razloga povukao sam kartu. Na njoj je bilo biće bez lica, samo glatka, prazna površina, gde bi trebalo da budu oči, nos i usta. Bio sam zapanjen detaljima. Činilo se kao da karta pulsira pod prstima. Čekajte, šta je ovo? Rekla je Ana, zureći u svoju kartu. Na njoj je bio grohotski lik sa zmijolikom telom, a ljudskom glavom. Marko je podigao svoju kartu visoko, pokušavajući da pokaže svima. Moje stvorenje ima kandže, duže od noža. Mislim da ja pobeđujem. Ivana je samo ćutala, držeći kartu na kojoj je bio prikazan nešto što je ličilo na ljudski kostur, ali sa dodatnim rukama, koje su se protezale iz leđa. Njeno lice je bilo bledo, oči su joj bile širom otvorene. Šta je bilo, Ivana? Upitao sam je. Samo čudno mi je. Ova stvar izgleda kao nešto što sam sanjala pre nekoliko noći. Rekla je, ali nije nastavila. Bilo je već kasno kada smo se vratili u glavnu salu. Ivana je bila tiha, stalno gledajući preko ramena, dok je Petar neprekidno pravio šale o kralju karata, šta je god to bilo. Ipak nisam mogao da se oslobodim osjećaja da nas je nešto pratilo iz podruma. Dok smo sedeli oko vatre, čuo sam zvuk, lupanje, jedan, pa još jedan udarac, negde iz daljine. Pogledao sam oko sebe, ali niko drugi nije reagovao. Možda sam to samo ja čuo. A onda Ivana je povikala. Svi smo se trgli, okrećući se prema njoj. Stajala je pored ogledala na zidu, zureći u svoj odraz. Videla sam ga! Rekla je. Glas je bio povišen, gotovo histeričan. Bio je tu iza mene. On je sa karte. Petar je odmahnuo rukom. Ivana, a ukoliko si se ti uradila? Ali Ivana je nastavila da zuri u ogledalo, dišući ubrzano. Pogledao sam u odraz. Nisam video ništa, osim sopstvenog lica i kamina iza mene, ali nešto u načinu na koji su se senke igrale na staklu delovalo je pogrešno. Tada sam prvi put zaista poverovao da nešto nije u redu. Nakon Ivaninog ispada, atmosfera u zamku više nikada nije bila ista. Muzika je utihnula, a smeh koji je ispunjavao prostoriju zamenila je nelagodna tišina. Sedeli smo okupljeni oko kamina, kao da nam je njegov plamen može pružiti zaštitu. Ivana nije prestala da se osvrće preko ramena, a svaki trzaj senke ili zvuk vetra činio je da se svi ukočimo. Ljudi, mislim da treba da odemo odavde, rekao sam, ne krijući nervozu u glasu. U ovo nevreme, nemoj biti smešan, odgovorio je Petar. Ivana se samo preplašila svog odraza. Sutra će ovo biti smešna priča. Ivana ga je besno pogledala. Ti ne razumeš. Ja znam šta sam videla. To stvorenje s karte bilo je tu iza mene. Marko se nasmejao, ali zvučao je napeto. Možda te ogledalo laže, Ivana. Ili si možda ti povukla kartu sa duhom? Ana je pokušala da ih smiri. Slušajte, svi smo malo na ivici. Ovo mesto je staro i jezivo, ali ništa se stvarno ne dešava, zar ne? Njen glas je zadrhtao na kraju, kao da ni sama nije sigurna u ono što govori. Oko 1 sat iza ponoći odlučili smo da se podijelimo u grupe i proverimo prozore i vrata. Možda je Ivani bilo lakše da se smiri kad bi znala da smo potpuno sigurni. Ana i Petar su otišli ka spratu,
dok su Marko i Jovana proveravali kuhinju i pomoćne prostorije. Ivana i ja smo ostali u velikoj sali, sedeći blizu kamina. Zar ti nije čudno što se Petar ponaša kao da je ovo šala? Rekla je Ivana, zureći u plamen. Ja osjećam nešto. Kao da nas nešto posmatra. Pre nego što sam uspeo da odgovorim, čuo sam jak tresak iz pravca kuhinje. Oboje smo skočili na noge. Marko, Jovana! Viknuo sam, ali odgovora nije bilo. Krenuli smo hodnikom, noseći sa sobom sveće. Ivana me je čvrsto držala za ruku, što nije radila nikad. Kad smo stigli do kuhinje, Marko je stajao pored stola, bled kao duh. Jovana je nestala, rekao je šapatom. Kako to misliš nestala? Upitao sam, pokušavajući da zvučim racionalno. Bila je ovde, pored mene. Rekla je da je čula nešto iza vrata. Otvorila ih je i više je nije bilo. Kao da joj je nešto povuklo unutra. Ivana je povikala njeno ime, ali jedino što je dopiralo iz te sobe bio je hladan vazduh. Pokušao sam da upalim svetlo, ali sijalica je samo zatreperila i pukla. Vratili smo se u glavnu salu, gde smo zatekli Petra i Anu kako nas čekaju. Ana je izgledala preplašeno, dok je Petar bio neobično tih. Na spratu smo videli nešto. Mislim da je to bio čovek, ali bio je sav u senkama. Kad smo mu prišli, nestao je iza ugla. Petar je samo odmahnuo glavom. Možda si umorna, ali njegov glas nije imao uobičajen ton samopouzdanja. Dok smo razgovarali, čuo se novi zvuk, škripa, kao da neko hoda iznad nas. Svi smo pogledali ka plafonu. Zvuk se kretao iz sobe u sobu, kao da neko šeta tamo gde nema nikoga. Šta god da je ovo, neću čekati da nas pokosi, rekao sam. Treba da se zaključamo ovdje i čekamo jutro. Ali tada je Petar iznenada ustao. Idem nazad u podrum, rekao je tonom koji nije dozvoljavao raspravu. Sve je tamo počelo. Mislim da možemo da saznamo šta se dešava ako opet pogledamo te karte. Da li si poludeo? Viknula je Ivana. Neću opet ni da ih pogledam. Marko je klimnuo glavom. Petre, ostavi to, ovo nije šala. Petar ih ignorisao i krenuo ka hodniku i protiv sopstvene volje krenuo sam za njim. Podrum je bio isti kao pre. Mračan, tih, vlažan, ali sada je delovao življe, kao da zidovi dišu. Petar je prišao stolu s kartama i posegnuo za špilom. Zar ne vidiš, rekao je, držeći kartu na kojoj je bila figura nalik čoveku sa očima koje su sijale crveno. Ovo je sve zbog njih. U tom trenutku čuo se zvuk. Poput nekog životinskog režanja, duboko iz ugla podruma. Moje srce je stalo. Petar se trgnuo, ali nije ispuštao kartu. Petre, ostavi to, rekao sam glasom, slabim nego što sam želeo. Iz senki, iza stola, nešto je izašlo. Nisam uspeo jasno da ga vidim. Bilo je brzo, neprirodno, kao da se kreće kroz same zidove. Petar je vrisnuo, ali zvuk mu je bio presečen. Sekundu kasnije, nije ga više bilo. Ostao sam sam u podrumu, dok su me karte sa stola posmatrale svojim jezivim ilustracijama. Pustio sam sveću iz ruku, zgrabio dnevnik koji je bio pored špila i potrčao nazad ka stepenicama, bez da sam se osvrnuo. Nikada nisam smeo da se osvrnem. Kada sam se vratio u glavnu salu, Ivana i Ana su bile sklupčene pored kamina, dok je Marko stajao kraj vrata
sa stolicom zabijenom pod kvakom, kao da će ga to zaštititi. Njihovi pogledi su odmah pali na mene, a na njihovim licima video sam strah koji nije mogao da se sakrije. Petar, Upitala je Ivana tiho, iako je već znala odgovor. Nisam imao snage da izgovorim. Samo sam zavrtao glavom i spustio se na pod, stežući dnevnik koji sam zgrabio u podrumu. Ruke su mi se tresle, a u glavi mi je i dalje odjekivao zvuk Petrovog krika. šta je to? Upitala je Ana, pokazujući na knjigu. Dnevnik. Mislim da je pripadao bivšem vlasniku zamka. Glas mi je bio slab, gotovo šapat. Možda će nam reći šta se dešava. Dok smo listali požutele stranice, reči su bile ispisane drhtavim rukopisom, pomešane s crtežima koji su mi sledile krv u žilama. Ilustracije karata bile su tamo, iste one koje smo pronašli, sa jezivim bićima na njima. Tekst je bio pomešan s nekakvim zlokobnim uputstvima, a na marginama su bile beleške, poput upozorenja. Ove karte nisu igra. Svaka karta otkriva strah, a strah poziva njih. Poslednji uvek ostaje sa zamkom. Zadrhtao sam, prelazići pogledom preko reči, dok su mi se misli raspraštavale. Oni dolaze zbog nas, zbog karata, rekao sam, više sebi nego njima. Marko je razbio tišinu. Možda možemo da ih uništimo, karte, ako ih zapalimo ili bacimo negde, Ne možemo ih uništiti. rekla je Ivana glasom u kojem se osjećao očaj. One su deo ovog mesta, kao i ova bića, kao i mi. Njene reči visile su u vazduhu. Težina tihog prihvatanja padala je na nas poput hladnog pokrivača. Oko 3 sata iza ponoći kamin se ugasio sam od sebe. Plamen, koji je dotad pružao makar iluziju sigurnosti, zagasio se bez traga, ostavljajući nas u ledenom mraku. U tami sam čuo zvuk škripa, nalik na nokte koji grebu po drvetu, onda lupanje, usporeno, monotono, iz pravca vetra. Marko se trgnuo i uhvatio za stolicu koja je blokirala vrata, ali nije se pomerio. Oni su ovde, rekao je. Glas mu je bio ravan, bez emocija. Ana je počela da plače, dok sam se ja okrenuo ka Ivani. Moramo nešto da uradimo, rekao sam, iako nisam imao pojma šta. Pogled mi je pao na dnevnik. Ovaj dnevnik mora da ima neki odgovor. Stranice su bile haotične, ispisane na jeziku koji nisam mogao da razumem. Ali na kraju sam pronašao crtež koji mi je privukao pažnju. Bio je to ritual, neka vrsta simbola sa kartama, postavljen u određeni krug. Šta je to? Upitala je Ana drhteći. Ne znam, ali izgleda kao način da ih zaustavimo. Možda da ih vratimo ili da ih zadržimo ovde. Dok smo pokušavali da shvatimo ritual, škripa je postajala sve glasnija. Marko je prišao vratima i pogledao kroz malu pukotinu. Iznenada vrisnuo je i povukao se unazad, kao da je nešto video. Šta je bilo? Upitao sam, prišavši mu. To je bilo tamo, moja karta, moje stvorenje, rekao je, zgrkšen od straha. Nisam ga pitao kako to misli. Znao sam šta je video. Biće s njegove karte, figura sa kandžama, umesto prstiju. Bilo je s one strane vrata. Ne mogu više, rekao je Marko iznenada. Oči su mu širom otvorene. Neću da čekam da me nađu ovde, Marko, ne smeš da ideš. viknula je Ivana, ali pre nego što smo ga zaustavili,
Otvorio je vrata i potrkšao u hodnik. Njegovi koraci su se gubili u daljini, a onda je zavladala tišina. Izašli smo za njim, ali nije mu bilo traga. Samo tišina i osjećaj da nas zidovi zamka prate svojim pogledima. Kada smo se vratili u salu, bili smo samo nas troje, Ivana, Ana i ja. Atmosfera je bila klaustrofobična, kao da se prostor oko nas sužava. Senke su postajale gušće, a karte na stolu delovale su življe. Nisam mogao da skinem pogled s one koju sam izvukao. Bezlično stvorenje delovalo je kao da mi se smeši, iako nije imao usta. Nećemo svi izaći odavde. Rekla je Ivana tiho, ali sigurno. Nisam mogao da je opovragnem, osim što nisam bio siguran ni da će iko od nas izaći. Tišina u zamku nije bila obična. Imala je težinu, gustinu koja mi je stezala grudi pri svakom udahu. Ivana je sedala nasuprot mene, zureći u karte kao da ih moli za milost. Ana je hodala uz rub prostorije, držeći sveću u ruci koja je drhtala. Svetlo je jedva osvetljavalo njen put. Moramo probati ritual, rekao sam konačno, prekinuvši tišinu koja je pretila da nas proguta. Kako, Miloše? Ivana je šapnula. Glas joj je bio tanak, gotovo izgubljen. Ništa od ovoga nema smisla. Oni nas posmatraju, osjećam ih. Nisam znao šta da joj odgovorim, ali dnevnik je bio moja jedina slamka spasa. Postavio sam karte u krug, onako kako su crteži pokazivali. Sredinu sam ostavio praznu, kao što je bilo naznačeno. Ana je kleknula pored mene. Njena kosa bacala je senke po podu, dok je gledala crtež. Šta ako ovo ne uspe? Upitala je gotovo kroz suze. Nemamo izbora, rekao sam, izgovarajući reči više da umirim sebe nego nju. Dok smo pripremali ritual, sveća u Aninoj ruci odjednom se ugasila. Prostorija je utonula u potpuni mrak. Zvuk je došao odmah nakon toga. Koraci, teški, spori, ali neumoljivi. Ne može biti. Prošaputala je Ivana, povlačići se unazad. Bio sam paralizovan. Srce mi je bubnjilo u grudima, dok su se koraci približavali. Glasovi su se počeli stapati s tim zvukom, tih i šapati, nalik na smeh koji nije imao mesta u ovom svetu. Kada sam podigao pogled, nešto se pomerilo na ivici mog vidokruga. Figura, visoka i tanana, stajala je tik uz vrata. Nije imala lice, ali njeno prisustvo govorilo je dovoljno. Bila je to moja karta, bezlično stvorenje iz tame. Ne gledaj ga, viknuo sam, povlačeći Anu za ruku, ali bilo je kasno. Njeno telo se ukočilo, a iz usta su joj izašli tihi eceji. Biće se pomerilo ka njoj, a ja sam povukao Ivanu i potrčao ka hodniku. Hodali smo bez cilja, bežeći od stvorenja koje se kretalo brže nego što je bilo moguće. Koraci su odzvanjali iza nas, a zidovi zamka kao da su se menjali, pružići nam manje prostora za kretanje. Ivana je počela da se guši od straha, ali nisam se osvrtao. Jedina misao bila mi je: napolje, moramo naći izlaz, moramo. Na kraju hodnika pronašli smo veliku dvoranu. Ogledala su prekrivala zidove, a njihov odraz bio je iskrivljen, neprirodan. U svakom od njih video sam ne samo sebe, već i bezličnu figuru iza mene. Sve bliže. Ne mogu više, rekla je Ivana, zaustavljajući se. Ne smeš da staneš, viknuo sam, ali nije me slušala. Njena karta je pala na pod
I u tom trenutku iz ogledala je izašlo stvorenje. Njegove dodatne ruke zgrabile su je pre nego što je uspela da vrisne. Ostao sam sam. Koraci su utihnuli, ali znao sam da tu nije kraj. Nastavio sam da lutam zamkom, sve dok nisam stigao do ulaznih vrata. Bila su otvorena, napolju je sneg i dalje padao, ali vetar je bio miran. Pomislio sam da sam pobegao. Napustio sam zamak, trčeći kroz dubok sneg, sve dok se nisam našao na putu gde smo ranije parkirali auto. Bio je prazan, nije bilo ni traga od mojih prijatelja, ni od automobila, ali u tom trenutku, kada sam pokušao da udahnem, olakšanje, začuo sam korake, lagani, spori. Kao eho iz zamka, ali ovoga puta bliži. Okrenuo sam se, a iza mene nije bilo ničega, osim mog odraza u zaleđenom prozoru starog automobila, koji nije trebao da bude tamo. Moj odraz se nije pokretao. Imao je lice. Ili tačnije, nije ga imao. Bila je to figura s moje karte.